Gdje smo mi to zaglavili? Šta ja ovo imam na glavi, brate? Rog. Šta ja? A nisam to ja, to... A kako sam se... Ne možemo svi? Ne, Karlo, osta sa devojkama! Ljudi, ovo, mi smo u kutiji, kako da izađemo odavde? Fata me panika, ja imam klaustrofobiju. Kako da izađem, puštajte me napolje, Mihajlo, di si nas to uvalio, brate? Hoćemo ovog da istučemo? Udri ga, brate! Udri ga! Udri ga sad! Udri ga! Udri ga! Udri ga, Dule! Napadni ga s leđa! Dule, udri ga! Popri mu se na glavu! Da li vi njemu verujete? Sad će propast ovaj most. Ja ne verujem, ajde ga bacim u uvod, ajde. Evo, propade ja, šta bi, šta bi, gdje on ode? Žaba, baba, eno je žaba, vi stvarno, gdje si žabac? Žabac koji priča, šta, kaže slatka žaba. Odi je kući, kad ti je slatka. He, he, Ćuran odnese žabu. Eto ti tvoja žaba. Bežmo mi odavde, dok i nas Ćuran nije odmah. Ne možemo da idemo, bre. A što ne možemo dalje? Udri ga, udri ga, eto ga, eto ga, eto ga, tu, udri ga! Udri ga, udri ga, udri ga, ne verujem ja njemu, udri ga, brate, zakucajmo ga u zemlju, brate. Kaže, čuje nekog, naravno da čuješ nas, mi se deremo ko kreteni. Šta je bilo? Šta? Monster! Šta sad? Evi vam, idu, bešte, bešte, što ja ovako sporo trči? Di da begam kad ne mogu? Pa ne mogu da begam, di? Ovo je mirno čudovište, ovo je samo čovjek koji je čistio ođak. To, ne, to je čovjek koji je čistio ođak i sad se nije okupao i tako izgleda. Kad se okupa on će biti lepši. On će biti mnogo lepši, ovo je ođačar ljudi, ne bojite se ođačara, brate, sad čekaj. Ođačar, čovjek, zato tako izgleda, ne bojite se ništa. Mihajlo, šta si ti našao to, čovječe, Ćuran pojede žabca, izađe nam ođačar neki, šta si ti ovo našao, druže? Mi da spavamo napolje, oni da spavaju unutri, jeli? Udri ođačara, udri ođačara, udri ga bre, mi napolju da spavamo, udri ođačara. Nemoj da idete u WC, nemoj da idete... Progutat će vas sve šolja, ne idite unutra. Ne, ne ulazi tu. Jo, beži, beži, beži Iko, beži, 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 beži. Šta je zaglavio vrata, brate, ne mogu da pobegnem. Ima neki šundavac ovdje, evo ga. Ko je ovaj? Moramo igrati neku igricu, malo da podelim Robuxa. Nije opro ruke. Bio je ovdje, koristio WC šolju, ko zna, povuc vodu, Dule, povuc, pusti vodu, ajde. A što smo mi zarobljeni u poljskom WC-u, brate? E! Kaže, bešte, bešte, kaže, dok možete. Bešte, kuda begamo? Beži, beži, Mihajlo, slavi mi se puta, ide baba ljuta. Beži! Ala, bežimo, brate. Jel to ne može malo brže da bežim? Kao usporen snimak bežim, brate. Gdje ona je ošao? Gdje, gdje je Jerry? Gdje? Udri Jerry-a, udri, udri ovog Jerry-a, ovaj nas uvalio probleme, brate. Udrite ga! Pa di da tražim drva, brate, kad ne mogu nigdje da ide. Mogu samo u Dunav da se udavim, brate, ne mogu ni u Dunav da uđem. Kupi drva, gdje su drva? Pa gdje su drva, brate? Pa ovaj Mihajlo kao dabar, on sva drva pokupi, brate. Ćuti, jedi sandviče. Wait! Ne jedi sandviče! Sandviči su otrovati! Sad ćemo svi da dumremo. Šala! Udri ga! Onda se šoli s nama, udri! Udri ga, baci ga u vatru, gurni ga u vatru, brate, on meni da otruje sandvič. Ukenjava se, brate, ide do kupatila, ukenja. Mihajlo, nemoj da ide s njime u kupatilo, srante, bilo, sve tu je sandvič. I kaže mu da opere ruke. Šta se dešava, Akiša? Što ti jašeš po vazduhu, Akiša? Akiša, Akiša, di ti je stolica? Ljudi, počinje neka strašna muzika, mislim da će biti bežanije sad. Evo ti moj sendic, jedi Mihajlo, jedi sendic. Gdje su ošli ovi? Ođačar! Bešte! Gdje sam ja? Pojao me ođačar. Evo me u stomaku. Zec! Monstrum!
Zec monstrum koji će sve da nas pojede. Bešte! Nemoj da si ubio zeca! Što ja bežim u krug? Ne! Ubio je Mihajla! Mihajla, ali te ubio! Beži Akiša vam! Beži Akiša! Akiša gore! Hvala gore! Ne može vamo! Ne može vamo! Nazad! Evo budale! Evo budale! Beži vamo! Beži vamo! Jel može u kuću? Jel može u kuću? U kuću, u kuću! Bežite u kuću! Bežite gore! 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 Ne gore! Ne gore! Ćoso kak! Ne gore! Evo ga odračar! To je Bob Sunđer, Bob Kockalone. Ja ne bi Bobu pustio. Ja Bobu ne bi pustio. Ajde, pustite Bobu jadnog. Ajde, Bobo, uđi. Sad će nas ubiti, Bob. Nismo ga trebali puštati. Ubiće nas ladno. Ili je pustio onog na zadnja vrata. Sad ćete da vidite. Ovo nije priča. Ovo je stvarno. Beže, ovo je moja kutija. Akiša, kako si ti zakrio tu? Kako si ti zakrio tu? Hoću i ja u ćošek u ćoše. Svi se zaglavili u ćoše, kako ja ne mogu? Ja ne mogu da se zakrivam veliku glavu, ne mogu da uđem tu, viđe. Da, ali ja ne mogu od glave da uđem unutra, imam veliku glavu. Ne mogu. Ko da spava? Kako da spavam kad onaj hoće da nas ubije? Šta se dešava sad? Sad svane i mi svi mrtvi. Znao sam, vrišti neko. Pa ja sam vriskom, Mihajlo mi stavio na cipelu. Očepio me, brate. Pa to je njegova kuća, zauzeli smo mu kuću, brate. A dobro je, ostavili smo mu napolje, da ima da ruča, vidiš. Ako ne bude spavao, igra se neće nastaviti. Ma sad ću ja tebe, udri ga, ma udri ga, bre. Ajde, idemo po togu. Tedija, ti ćeš da rizikuješ. Ajde ti idi rizikuj, a mi ćemo da gledam. Ima da ga zatvori u kupatelu, da ga udavi u WC šolji, ne idite sa njim. Pa kako idemo na... Eto, znao sam, zaključao nas u poljski WC. Evo ga! Mirko vampir, bež mu! Bež! Ne mene! Ne! Ja sam dobar! Čuj, Mihajla, brzo, jako puš, bre! Ne mogu brže! Pa ne mogu! Jao! Jel treba u kuću da pobegnemo? Jao, Mihajlo! Evo sad će nas ubiti ovaj, brate. Eno, Mihajlo je gotov. Evo i meni otkinu glavu. Hej! Pa ja slušam Mihajla, eto. I živeli smo tako sretno dugo do kraja života.